Povodom 70. godine rada i postojanja Okud, Mladost organizovat će niz koncerata do kraja godine, a centralni događaj proslave velikog jubileja bit će koncert svih grupa folklornog ansambla, koji će se održati sutra, 26. juna, na letnjoj pozornici na Paliću, s početkom u 20 časova. Opet naglašavam, vidjet ćete broj telefona na dnu vaših ekrana, možete odmah da pozovete broj telefona i 3 puta po 2 karte za ovaj prestižni i jubilarni koncert će biti, naravno, samo za vas. Ostavit ćete vaše ime i prezime, ne morate da pričate sa mnom ako ne želite, možete mom kolegi samo da ostavite vaše ime i prezime i karte će biti vaše. A sa nama u studiju se upravo ću damu da predstavim, Jasmina Marić, dobar dan. Dobar dan. I Emir Sušić, dobar dan. Dobar dan. Kako je? Dobro. Odlično. Odlično, 70 godina, pa to... Iščekujemo s nestrpljenjem rođendanski koncert. Ali ja ne mogu da verujem, 70 godina, čestitke, zaista. Hvala lepo, prenećemo svim članovima društva. Emire, šta da očekujemo za ovih 70 godina? Što se koncert za proslavu, za proslavu, naravno. Pa... ćemo očekivati kišu, ali je prvo to da te pitam. Pa to nam je još uvijek neizvesno. Nismo sigurni, ne znamo, pratimo prognozu, vreme se menja, mi se nadamo da kiše neće biti. Čak i ako bude neko malo oblačnije vreme, mi ćemo koncert držati, ali ako bude baš onih poplava kao što su bile prethodnih dana, onda, nažalost, moramo pomeriti. Rezervni datum nam je 28. Dobro. I to ćemo preko medija objaviti svima sutra u slučaju da se pomera i za kad se pomera. Za sve tako. A što se tiče koncerata, vi zaista imate i 70 godina unazad tih silnih koncerata, što kod nas, što u inostranstvu. Da li putujete da ponovimo, pošto u petak smo imali goste iz Okuda Mladosti, što više imali smo i podmladak Okuda Mladosti, igračice, plesačice. Što se putovanja tiče, da li svi priželjkuju da putujete još kao nekada, što je bilo tih 80. godina? Pa naravno, svako voli da putuje. Ovo vreme ne može da se poredi s tim vremenom. Sve je drugačije, pa tako i amaterizam. Mi se trudimo da putujemo koliko možemo. Naravno, ne možemo više da idemo na tako neke destinacije daleke na koje smo išli, jer nema više toliko novca. Naravno, naravno, naravno. Ali opet, tu je suština druženja. Važno je druženje, jer to je amaterizam. Ljudi tamo dolaze zato što to vole. Niko ih ne tera, znači nisu obavezni i svi dolaze. I sutra na koncertu, ja se nadam da će to biti sutra, vaše da ponesete samo aplauz, jer mi svi tamo dolazimo zbog publike. I da im pokažemo i prezentujemo ono što smo naučili. E to što se tiče prezentacije, to će Jasmina, draga, da nam kaže. Dragi voljere. Šta možemo da očekujemo, eto, sutra na koncertu? Sutra će nastupiti izvođači uzrasta od 7 do 70 godina. Dobro. Dakle, sve tri dečije grupe. Nastupit će podmlađeni izvođački ansambl, nastupit će grupa rekreativaca, nastupit će najbolji veterani Omladinskog kulturno-umetničkog društva Mladosti, ja ih sve, to su mahom moji klasići i nešto stariji ili mlađi od mene, ja ih sada od srca pozdravljam, vidjet ćemo se sutra. Pripremljeno je 14 koreografija, neki divni ljudi su skriveni iza kulisa, skriveni od očiju svih nas, predano radili mesecima da pripreme ovaj veliki koncert. Mi ćemo se sutra svima njima pojedinačno zahvaliti, predstaviti ih publici. Proslavit ćemo, dodala bih, ako dozvolite, ne samo 70 godina našeg društva, nego 45 godina od osnivanja dečijeg ansambla. I mi ćemo sutra na sceni da vidimo među veteranima našeg društva neke od onih koji su bili prvi članovi tog tek osnovanog ansambla. Neki će igrati, neki će sedeti u publici i gledati svoju decu kako u vrednim i dragocenim nošnjama nastupaju. Mislim da će to biti veče puno emocija. I svaki dodir sa mladošću, sa njenim članovima je uvek takav. Pun emocija. Mi smo se istinski voleli. Mi smo se istinski radovali druženju, pesmi, igri i to je, ja mislim, suština svake pa i ove naše, da kažemo, narodne umetnosti. Imaćemo 14 koreografija, počinjemo veličanstvenim bačkim šokačkim igrama. To je jedna od najprepoznatljivijih koreografija koju izvodi naše društvo decenijama unazad. Potpisuje je čuveni Dragomir Vuković Kljaca. To vam je jedno nezaobilazno ime kada govorimo o, kako bih rekla, scensko-umetničkom obličavanju narodne igre. Biće tu igre iz Srbije, Olge Skovran. Biće tu koreografija našeg
dugogodišnjeg rukovodioca, koreografa, žene koja nam je bila i vaspitač i prijatelj, to je Natalija Marković, nekoliko njenih koreografija, koreografija Ike Otrina, Karolja Mezeja, to su sve imena koja nešto legenda znače, tako je u svetu narodnih igara i pesama. I naravno dva orkestra, to su vrsni muzičari, ukoliko ste to naumili, naravno, ja ću spomenuti apsolutno njihova imena. Dakle, imamo Narodni orkestar koji čine Veljko Latinović, Đurđica Bašić-Palković, Kristina Kovačić-Raguž, Zvonko Prčić, Miša Marković, Jovan Pavlov, Luka Matatić i Nebojša Kovačić u svojstvu šefa orkestra, a u nekoliko koreografija sa ovih ravničarskih prostora pojavit će se i Tamburaški orkestar u sastavu Josip Dulić, Vedran Tokodi, Vladimir Pejić-Dokuljac, Josip Ivković i naravno naš Nebojša Kovačić kao šef orkestra. Dakle, ja sam strašno nestrpljiva da sve počne ja i srce mi, pozivam publiku mi, ste, tako je, da dođe sutra. Emire, za ovih 70 godina, da li imate negdje u arhivi koliko zaista ste vi članova ispratili za ovih 70 godina? Da li se zna brojka? Pa negdje oko 35.000 Subotičana je prošlo kroz Mladost za ovih 70 godina. Pa to je jedan osrednji grad, gradić, i tako da kažem. Trećina našeg grada. Hajde, pa da, upravo to. Bože, ne mogu da verujem. Da, jeste veliki, veliki broj. To su, ajde da kažemo, svi kao deca ušli u Mladost manje više i rasli uz Mladost. Pa svi mi, mislim, vi i ja smo, ajde, slična generacija, ja malo, vi malo ti. Slična smo generacija, nekako od malena su nas roditelji. Gde ćemo? Idemo na folklor. Gde? Idemo u Mladost. Znači, da li je to Mladost ili Bunjevačko kolo, apsolutno nebitno, ali folklor. Treba, naravno, i održavati tu neku tradiciju. Ja, što sam rekao i u petak, ja volim da kažem, kao što je osnovna kultura svakog čoveka, ne znam, Jasmina, da li ćete se složiti sa mnom, da treba znati osnovne korake bečkog valcera kao i osnovne korake naše nacionalne Absolutno igre. Apsolutno sam saglasna sa vama. Ja sam kao član Mladosti naučila da volim svoju domovinu. Naučila sam kako da hodam, kako da pevam, kako da igram, kako da oblačim, svlačim, slažem narodnu nošnju, kako da se ponašam na gostovanjima u inostranstvu, kako se obratiti domaćinu, kako zahvaliti na ukazanoj prilici da nastupite, kako pogledati partnera, a da ne stidljivo odmah odvratite pogled u stranu, kako se našminkati, kako tu šminku nositi na sceni. Držanje, pazite, držanje. Nebrojno puta sam dobila komplimente za svoje držanje. To samo treba zahvaliti onom Natašinom. Ispravi se, ispravi se. Uvek nam je to govorila draga Nataša. Dakle, to su iskustva koje vi ne možete da naučite u bilo kakvoj školi. To se uči u jednom specifičnom ambijentu kakav je jedno kulturno-umetničko društvo. Evo još samo gledalcima još jednom da kažem broj telefona. Evo vidjet ćete na dnu vaših ekrana. Znači, pozovete broj telefona, ostavite vaše ime i prezime i tri puta po dve karte će biti vaše. Tako da odmah telefon u ruke i odmah pozovite i samo vaše ime i prezime. Ja ću vas u toku emisije upoznati kako da dođete do vaših karata, naravno, da pokupite vaše nagrade. Ali ja ću da pitam još Emira. Kaže da ćete tokom cele godine, znači ove 2018. imate niz koncerata. Tako je. Kako to planirate? Imaćete sada na letnjoj terasi, ako ne da Bože padne kiša, bit će opet 28. pomereno za 28. A što se tiče ostatka? Što se tiče ostatka, to će biti na jesen. Od septembra do nove godine je predviđeno da bude taj niz od 6 koncerata još. I oni su specifični svaki za sebe i osmišljeni su tako da budu omaž nekadašnjim rukovodiocima, da li to džez orkestra, da li baleta, da li narodnog orkestra. Znači, bit će šarenilo, ali o tome ćemo još pričati. A imate i onaj tradicionalni godišnji koncert svake zime, novogodišnji koncert. Ovo bi sad bio godišnji taj koncert koji radimo 70 godina i to je ono što je veliko i radimo ga ove godine samostalno jer zbog tog okruglog jubileja. A moram da vas pitam, to putovanja. Svi, kada kažemo okud Mladost, svi kažemo da oni su bili, pola sveta su obišli. Da li ćete putovati u skorije vreme? Ne mora to sad sve, može to i kod nas, naravno. Ove godine imamo jedno planirano putovanje u inostranstvo. A što se može? Dobro. Još nemamo dogovoreno tačno gde i to će se isto desiti na jesen. Novi članovi, što se novih članova tiče, upisi da li postoje, naravno? Upisi, naravno, od septembra kreću za decu. Rekreativci mogu bilo kad da se uključe.
A od septembra kako kreće školska godina, tako kreće upis za decu. I o tome ćemo, naravno, na jesen razgovarati. Mi obilazimo i škole, obićemo i vas, pa ćemo pozvati decu da se uključe. Imamo dosta dece, zadovoljni smo odzivom prošlogodišnjim. I nadamo se da će i ove godine isto biti tako. Ko radi sa decom, Jasmina? Evo, možemo to da dodamo i htela sam da zamolim da mi date prostora za to. Dakle, treću dečiju grupu pripremala je Maja Popin sa rekreativcima, veteranima. Prvom i drugom dečijom grupom radila je Aleksandra Marković. Dijana Sarić je pripremala izvođački ansambl. I naravno, nemojmo da zaobiđemo našu dragu kostimografkinju, velikog entuzijastu, to je gospođa Jelena Pejić-Sadžak. To su dakle te četiri dame koje negde skrivene od svih nas rade svoj posao i onda ponekad dobiju priliku da pokažu to na sceni. Da li je teško izaći na kraj sa tom nošnjom koja nimalo nije laka za nošenje, pa posle i treba i složiti kako to nošnje? Kako da ne, pa mi smo, pazite, to vam je posebna vrsta nauke. Kako dobro, da se obučete, svaki deo nošnje, prvo kako se zovu ti delovi nošnje, šta je turnir, šta je jelek, šta su dinje, šta je... Dakle, to prvo morate da naučite. Kako da je spakujete kada se nošnja bira, kako se spakuje posle koncerta, ništa se ne ostavlja. To je, pazite, to je vrlo ozbiljna lekcija, životna. Kako to sve posle dovesti u red, kako izabrati obuću, gde ide muška, gde ide ženska obuća. Na nekada velikim turnejama koje su znali da traju po dve nedelje, devojke su prale košulje momcima, brinule o tome da te košulje koje se isprljaju za jedan koncert, momci bivaju obliveni znojem, da to već za sutradan, za naredni koncert bude oprano, osušeno i ispeglano. To su neverovatne životne lekcije i važna životna iskustva i zato ostajete za ovaj član mladosti, bez obzira da li igrate aktivno ili ne. Emir će se složiti sa mnom. Naše bake su govorile da treba svaki muškarac da ide u vojsku, će tamo da nauči i da složi u onaj mali ormarić. Ne znam koliko uniformi, ja znam, sećam se kada sam bio zaista, tamo sam naučio i da slažem i da budem, što se tih nekih stvari tiče, pravi muškarac, ali ako ne ide se kao što se ne ide u vojsku, može da dođe okud mladosti, tako da se nauči. Tako je, može. Ali ono što je meni fascinantno, što sam i u petak i direktorka Svetlana što mi je rekla da imate jednu članicu koja je dalje aktivna, koja je počela 60-ih neke godine, pa je 70 ili 71. godine imala malu pauzu zbog porođajnog, pa se vratila posle 2-3 godine i evo je dan danas je ona tu, znači 40 godina, odnosno 50 godina već gospođa Pleša, ne mogu da se setim njenog imena, verovatno ćete mi vi pomoći. Dara Vidaković. Bravo, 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 jer će ona nastupati? Da. Naravno, nastupat će, tako? Da, mislim da će ona biti, da ne kažem, najstariji učesnik, nego najstariji član učesnika, znači sa najdužim stažom, član mladosti, učesnik na koncertu. A vi negujete veterane, što je interesantno, i decu, i naravno i profesionalne plesače, ali veterane negujete jako. Da, da. To je zanimljivo. Ja mogu da vam kažem da možda koliko mi njih negujemo, toliko oni se sami vraćaju. Jako je teško otići. Tako je, jako je teško otići iz mladosti. Pazite, malo pre spomenuta Nataša Marković, koja je penziju stekla u mladosti, ceo život svoj posvetila mladosti i dan danas je uz mladost. Neko bi rekao, preko glave mi je svega, dosta mi idem u penziju, neću više. Da, da. Teško je. Ipak je mladost jedna cijelina koja je obeležila i ovaj grad i da kažem, mladost je svetski prvak u folkloru, mladost je evropski prvak u folkloru, mladost je bila reprezent i Subotice, i Srbije, i nekadašnje Jugoslavije. 70 godina nije mala stvar. Apsolutno. Pogotovo za jednu kulturnu instituciju. Još jedan broj telefona, poštovani gledalci, vidjet ćete na dnu vaših ekrana. Pozovite i tri puta po dve karte će biti vaša. Jasmina, postoji srednja škola za folklornog igrača. Znam dosta ljudi koji žive u Beogradu i što se kola tiče beogradskog, koji su i pozavršavali srednje škole. Niko ne radi kao folklorni igrač. Uglavnom svi igraju balet, odnosno u narodnom, baletskom narodnom pozorištu i prebacuju se na nešto sasvim deseto. Zbog čega je to tako? Ako je legitimna ta škola i ako zaista pruža i znanje i zvanje, što je najbitnije zvanje, zašto retko ko ne igra taj, odnosno ne bude folklorni igrač ili ti pedagog? Pa ja pretpostavljam da to možemo da povežemo sa nekim aktuelnim trendovima. Imam utisak da se igranje folklora smatra pomalo prevaziđenim. Aktuelnije su neke druge aktivnosti.
Moji dečaci u školi u kojoj radim se uglavnom bave nekim borilačkim veštinama i to prilično ekstremnim borilačkim veštinama. Izvinite što vas prekidam, da li još uvek važi folklor da je to samo za devojke, za žene ili za dame, a ne za muškarce? Da, pa to ja moram da kažem odmah, to može da kaže samo neko ko nikada nije igrao folklor. A upravo to. Ja kada se setim proba u vreme kad smo bili stvarno fizički najspremniji, pa ja vas uveravam da je svaki folklorac, Emir će to da potvrdi, bio fizički spreman koliko i vrhunski sportista. To su ozbiljna zagrevanja, to su ogromni fizički napori u koreografijama koje su izuzetno fizičke zahtevne, kakve su recimo igre iz Makedonije, sa okretima, sa čučnjevima. Crna Gora, naravno, da, čuvena. Znate što je to zahteva? Ozbiljnu fizičku spremu i snagu. A plus skopčano je sa jednim dostojanstvenim nastupom na sceni, jednim scenskim nastupom koji podrazumeva i nešto malo teatralnosti. A sve su to dragocene iskustva. Valja to. Danas su te prezenterske veštine, rekla bih, ipak prilično cenjene. Jel tako? Vi to znate, vi ste u toj profesiji. Tako da, ne, nikako, ne slažem se apsolutno sa time da će folklor da igraju devojke i žene, naprotiv, otvorena su širom vrata mladosti za momke koji hoće da se oprobaju u tome. Na maturskim večerima, i to moram da vam kažem, evo iz iskustva svog profesionalnog, pa to je opšte sudaranje. Jedino je lepo videti kada folklorci mali zaplešu, kada oni zaigraju. Znaju šta je levo, znaju šta je desno. Tako je, a ovo je opšte sudaranje i to je tuga jedna. Dakle, moramo, pa vi ste u pravu kad ste rekli, to spada u opštu kulturu. Koraci valcera, koraci nacionalne igre, to je u našem slučaju kolo, nije loše ni čardaš znati na ovim prostorima. Pevati, proveseliti se na način koji je primeren ovom tlu, tradiciji ovih prostora. To su stvari koje učite u kulturno-umetničkim društvima, kako je i mladost. Prema tome, ali ponavljam, nije to sad više aktualno. Sad su to neki drugačiji trendovi, nova neka 21. moda. 21. vek, nažalost. Ja ako mogu da kažem nešto na tu temu. Apsolutno, naravno. Nijedan muškarac nije otišao iz mladosti kad je došao. Znači, problem je samo doći. To je priča izvana. Ja mislim da to pričaju oni koji nisu došli. Da. I koji imaju problem, možda se plaše da dođu, pa je lakše da opravdaju da je to za devojčice nego da dođe. Znači, nikad nijedan muškarac. Zamislite kad vi dođete u jedno kulturno-umetničko društvo kao muškarac i oko vas je, ne znam, 20 devojaka. Kako to može biti za devojčice? Druga stvar što se tiče folklora. Treba da dođete da vidite, evo mi sad 29. imamo banket. Svake godine pravimo tu zabavu. Banket mladosti i uglavnom dođu to ljudi sa strane, većinom 90% su folklorci i muzika. I sad vi zamislite kad 90, od recimo 140-130 igra. Kakva je to? Kakva je to? To je samo da staneš i da gledaš. Ježio sam se. Znači ne ježio sam se, ne mogu da verujem. Tako da to su neke stvari koje ne treba propuštati, ne treba se libiti doći na folklor, pogotovo što se dece tiče. U svakom slučaju je zdravije nego da su na ulici i za duh, a i za telo. Ja sam plesač 40 godina i zato znam zašto pričam i pitam vas ove stvari, zato što ja u tom sportskom plesu isto imamo problema da je to ženski posao i ženski sport nego što je muški, ali zato zavide mnogi muškarci kako jedan muškarac može da ima tako lepu devojku pored sebe i da pleše sa tako lepom i zgodnom devojkom, još pride i da putuju po svetu, e onda zažale zašto nisu počeli kao ranije, kao klinci. Još jednom broj telefona vidjet ćete na dnu vaših ekrana. Ja mislim da sada dve puta po dve karte, pošto imali smo već jedan poziv, do kraja emisije ćemo, nadam se, i dobiti. Znači, dve puta po dve karte, odmah telefon u ruke, pozovite i karte će biti vaše, a kasnije ću pročitati imena, odnosno ime koje je dobio ove dve, odnosno prve dve karte. Puno vam hvala. Još jednom da, evo, Emir, da kažete što imate, slobodno. Ja moram da se zahvalim pod broj jedan gradu. Gradu, naravno. Oni su nam jako pomogli u organizaciji ovog koncerta. Jedno veliko razumevanje od strane grada i sekretarijata za kulturu, gde su nam maksimalno izašli u susret koliko su mogli i sa novcem i sa mnogim drugim stvarima, odnosno onom kako su mogli da nam pomognu. Imamo još tu par nekih prijatelja mladosti, ja tako kažem. To je između ostalog Pekara Evropa, Pekara Lipa, Cvećera Fionela i Voda Voda. Oni su na svoj način, svako koliko je mogao, pomogao ovaj koncert. Ja mislim da bi trebalo da bude još više takvih ljudi
dobronamerni koji će zaista da pomognu ovoj kulturi našoj. Što se folklora tiče, plesa i baleta i koncerata i predstava pozorišnih, nebitno što se same kulture tiče, da bi trebalo, evo ja ih javno i pozivam, ali vidite i broj telefona, evo već se vi javljate, probudili ste se, hvala Bogu, znači 553339, ostavite vaše ime i prezime, karte će biti vaše, još jednom vam se zaista zahvaljujem. Hvala vam. Mi se vidimo sutra, Emire, vi ćete mi se javiti u slučaju da dođe do nekih promjena. Naravno. I za druženje neko tokom leta i jeseni, mi smo ovdje. U svakom slučaju. Hvala vam. Hvala, hvala.